Šajma ljudi, danas igramo Surgeon Simulator i to na Android telefonu. I trebali bi početi operacija i transplantacija srca. Da, malo da sačekamo dok se učitava. Hajde, evo ga. To je to. Evo gleda. Evo ga, to je ta čekić. Da mi otvorimo ovo. Ajde! Ne čekajte, ne velja ništa. Idemo da tražimo nešto drugo. Sigurno neću sa hemijskom. Evo ga. To mi treba. Kako se ovo pali? Evo ga, ajde, radi ovo uopšte. Ovo mi se zakače neđe, joj, vadi ovo. Jebot. Hajde, hoću na drugu stranu, hajde sine. Što bi ovo? Kako proću? Čekaj ćemo ovo da radim. Skini se u govno jedno. Hajde da onda ovo izvadimo ovako. Od. Tako, evo ga. Ovo smo izvadili, ovo nam treba. Da vidimo. A živ je on još. Kako ću ja sad? Gdje mi je čekić, evo ga. Nije ovo neka skira. Ja, vadi ovo, gleda ovo, zakači mi se unutra. Šta je ova bušica? Dobro, koji jebe mater. Čekić. To je to, sine. Lomi se polako. Ajde, ja, šta me smaraš? Evo, ako uzmem lijepo čekić. Na nišanim, neko drugo mjesto. Ajmo. Jebata, šta je ovo? A, što zalaga? Ajde. Gledaj, mu se zakači unutra. Ja, gledaj, beljaja. Vadi ovo govno, tako. Ajde, mi ćemo ovako udarati. Da bi ovo da polomim napokon. Tako. Tako, ovo nam više ne treba. A jebamo konj mater. Treba još da se ništava. Hajde, ja, šta me nerviraš. Bež, ne treba meni više čekić. Idemo sad s ovim. Ode, seči ovo govno, seči ovo. Jebem. Evo ga, presjeći ga nije.
Da, brate, što ne radiš kako treba? Vadi ovo sad, joglja, vam se zakači opet unutra. To je to, operacija uspješna, pacijent mrtav. To bilo to, ljudi, za prvu epizodu, nemam pojma, gledat ću nešto da poboljšamo ovo. Znači, stay cool and subscribe Blue Devil.